Koleginice, vi ste? Dobar dan. Zvali ste u vezi lekova, to što treba da se Ja donese. juče pošla komšika za lekove pa dazvate mi kupi. A, Ali drugo, ako možete da mi Šta uzmete. može, šta treba da se donese? Ja Onda mora ovako da se kupi. Pa mora da vidim da ga kupim. Te vidiš li da pročitaš si Daj me da ti, vidim. ako mi razbereš rukopis. A zapisali lekar? Jesam, uzela dobro, sam i recept i lek. On ga tuva ima, a ne znam što mi ga ne su dali. Ajde sad ću da proverim ja to, pa ću da vam donesem. To pijem ujutru, u podne, za Zapisali. pritisak. Važi. Treba nam lek amlopidin od 5 mg, 30 tableta. A žena kaže da ima, mislim, ali da ju nisu uzeli, jel da? Elektronsku terapiju? Aha. Ima mladi. Ima. Evo ovako. Račun u kusur. Veliko, Sad, ovde je lek. hvala veliko. Njega sam platila, a rekli su vam da idete, mislim, ne smete da izlazite, ali da pozovete doktora jer nemate ni za sledeći mesec ovu karticu. Dobro, ja imam broj od nju ću ju pozovem. Da vam upiše, ovde je sve, jer možete. Mogu. Tu je sve osim boje. Hvala veliko. I ovo, da ne zaboravim. Knjižicu. To je to. Hvala veliko. Nema na Da ste čemu. mi živi i zdravi. Prijatno. Ajde, u zdravlje. Baš mi je drago što sam se prijavila u štab za vanredne situacije i što sam volonter i što mogu da pomognem starijim osobama. Danas sam prvi put izvršila svoj radni zadatak. Pomogla sam jednoj gospođi koja ima čak 80 godina, koja nije u mogućnosti da sama izađe i izvrši sve obaveze koje su joj potrebne kako bi mogla da nastavi svoj život normalno. Takođe ona je astmatičar, što je veoma kritična grupa danas, i pozivam sve mlade, naravno i sve ljude koji žive oko starijih osoba da pomognu baš tim kojim je pomoć potrebna, takođe moje vršnjake i mlađe od mene i starije da pomognu ljudima jer jedino tako možemo da opstanemo.